pored kvalitetnog sadržaja, bitan ti je i rating, verujem. Pa, meni je suštinski bitniji sadržaj da bude dobra emisija, ali drugima rating. Pazi, kada si James Corden je morao zbog ovog pitanja da pojede nešto gadno u svojoj emisiji, ti nemoj da budeš diplomata, kada si zarad ratinga morao da pozoveš gosta kojeg nisi želeo u emisiji? E sad, pazi, tu bi morali da se vratimo mnogo nazad. Ja mislim da mi se to prvi put desilo, čak možda u prvoj ili drugoj sezoni Amici Show, ako mene nikad nije tuko da nekog zovem, ali ja sam... Recimo, voliš ono da pozvaš? Ono me smara, brate, ono, svaki dan me zove, onda moram, ono, jednom od dva meseca. Sađujem, znaš. Mislim, jel dobar sagovornik? Jeste, Ana je dobar sagovornik, jeste. Uredno plaća gostovanja, onda nju ne pitam ništa teško i to je cool. Baš lepo sarađujem. Jedna od najgledanijih emisija u prvoj sezoni je bila kada su meni u gostima, među ostalog, bio Saša Pantić iz Kursađija. Ja sam tada njega pozvao fenomenološki. Da vidim, jer Kursađija, ne znam koliko ti toga sećaš, 2009. godine su bila najgledanija stvar na televiziji. S tog aspekta sam ja njega zvao da pričamo, ne sad, da li se to meni sviđa ili ne sviđa ili kakav je sa... Znači, ali sam to fenomenološki, to je jedna stvar koja je najgledanija. I ta mi je emisija bila u dve najgledanije u toj sezoni. Ali ti on nije bio... Pa ne, on je super, ja sam si super, nego kao u smeru u kojoj išla moja emisija nije se uklapalo da oni dođu. Ali ja sam, gledajući ono, bavajući se najšire, shvatio šta je to što ljude zanima i da se zapravo treba. Ja se samo zabavljam sa svim stvarima koje se dešavaju kod nas. Zabavljam. Nekad zabavljam, ali nekad se potrudim da zaista ja otkrivim šta je to kod ljudi što je. Jer vidi, među bili mnogi pevači koji ja ne znam šta pevaju, ali ja kad vidim da neko ima 35 miliona pregleda na YouTube i da ga ogromna populacija voli, i meni je potpuno okej da ja pozovem, ne samo šta ja volim.